iza, iza! Ajmo požar, ajmo požar! Da, danas ja više snimam kako će oni mene vidjeti lepo i... Pošto meni stvarno neprijatno, davo sam pare, više objašnjam se, objašnjavao sam 100 puta, davo sam sve žive pare, sam davo advokatima i tako dalje, da vas ne zamaram mnogo, ali ovo je razumno. Igraj!
Kako je svetlo tamo? Kako je svetlo ovako? Gdje je tamo? Svijek kontra. A uveče. Thank you.
daju go, brate, pola sata. Sebični ti. Ajmo ljudi, ajmo! A? Si polago za savezu? Kad ćeš, ove godine ili sledeće? Ove, a? Jesi predo rad? Al septembru, a? Požuri tamo, nemoj da, brate, balavite. Ajmo tamo.